I pretpostavljam, i to vrlo opravdano, mada je to bio susret namerno u Havani, gde niko nije mogao da prisluškuje, ruski patrijarh Kiril pre nekoliko godina i papa Franciskus su razgovarali i dogovarali. Šta su oni mogli da dogovaraju? Oni su znali kako će se ove stvari razvijati i verovatno je tada dogovoreno da Poljska, ukoliko ne bude napadnuta od Rusije, a tvrdi vam neće, nema razloga da Rusija napada Poljsku, osim što kažete i vi, što je rekao i Sikorski, slučajno neka raketa ruska, pa rat je, to je veliki broj raketa. Ili ukrajinska PVO pogodi, pa skrene ta raketa i padne na poljsku teritoriju. Ja ne verujem u to. Ja pre mislim da će se gurnuti protiv Rusije ove druge zemlje i moram da citiram slovačkog premijera Ficova, koji je povodom ove akcije premijera Orbana Mađarskog, koji je obišao centre moći u svetu, bio je i u Vašingtonu na kraju na tom samitu, rekao: Orban bi dobio Nobelovu nagradu, kaže, za mir, da podstiče da se Sloveni međusobno ubijaju. Imaćemo prilog sad. Jeste, to je za mene poenta. Znači, Poljska je samo mamac da se veruje da će do... Ne, neće Poljska biti. Pre će biti Rumunija i ovaj deo, ovo što je Vilić govorio o aerodromi koji će koristiti F-16, ako uopšte stignu da ih koriste, jer ja mislim da će to sve biti po sistemu kako Izrael 67. egipatsko vazduhoplovstvo uništio na zemlji. Pretpostavljam da će isto biti sa ovim vazduhoplovstvom i F-16, sve će to biti uništio na zemlji. Zašto to kažem? Nema podzemnih aerodroma kao što je kod nas bio Bihaćki aerodrom. I da time završim.